Ljudovi moji, nazad na sljedećem partu klipa, idemo nazad. Kada ste očekivali da ću idem li? Jeste, kako te ne? Kako sam na pešačkom, tako da novi čin ide tamo. Završila ja kupovinu, kupila šta treba, semenje, leba, sveska mom bratancu divnom, ako mu 144 lista nisu dovoljna, to je još velika sveska srvin korica, ja znači ne znam, to bi za mene bilo više nego, no, ali ajde, sljedeći put mu kupujem sa 200 dana. Ha, neki možda nisu znali da takva sveska postoji, ali postoji velika sveska sa 200 stranica i tvrdim koricama, još na linije. Postoji sa više, toliko sam videla, ali vada će mu i ovo biti dosta. Znači na linije velika sveska, tvrde korice, 144 strane. A nema šta, nađoše se. To se ide nazad, tako da kad stignem nazad gledat ćete live, to je live će prvi izaći pre nego klipovi, tako da, da. Bukvalno, koliko te trči, ne. Znači, live izlazi pre nego klipovi. Tako da ovo sad što gledate, to će biti posle live-a. Tako da, da. Da, neki od vas su možda čuli kako ljudi pričaju, pa su možda skontali gdje sam. Tako da, ako jeste, evo, tapšem vam. Samo vi ne vidite jer nemam pomoć u kamerama da tapšem, tako da da. Šta ćeš? Kuca se čuje. Kučko! Nije lijepo. Što volim to. Jako lepo ocene. Znači, uzela sam semenje jer logično, sad će proleće, sad ćemo da sadimo. Da se sadi povrće se sadi. Poće nam, ne, samo povrće. Tu sam uzela šta mi je traži. No, znači, moja divna bakica tražila je da je uzmem buraniju. E, ja sam uzela belu, zelenu i pogodite koju ljubičanstvenu. Svakako je tražila ti kesice, dobila je 3 kesice. I to u 3 boje. Ima da sadi duginu rubu. Ima da sadi šarenu burani. A kišta. Tak da, da. Onda kupus uzela. Mladi lukac tu. Da su još da su... Crna cvekla. Čujete vi te ljudi? Postoje crna cvekla. Kupus crveni, verujem da svi znate da postoji. Ali i plavi evo postoji. Pori u tome je to za seksalat vitela. Plavi kupus. I crnu cveklu. I žutu. I još i žutu sam videla. Znači, nenormalno. Dosta toga nauči. Ljudi mene gledaju da sam pala s Marsa zato što snimam. Dobrodošli u svet YouTube-a. Lol. Nije kao da me briga. Tako da, da. Sad ćemo idemo i live. Kad stignem, kad raspakujem. Snimamo live. Gde gledate kuvanje sa Rainbow. Znači, kuvanje sa Rainbow. Šta da imamo, pravimo kolače s bundevama. Jer, da. Samo i tu ćete gledati jednu prostoriju, tako da, da. Nema se. Utušenje, znači, završila što trebam. Sad evo da, nazad. I tako to.
ljudi prolaze. Trudim se da se vidi samo moja faca, nič druga. Tako da, od mene gledate drveće. To je jedino što ću vam pokazati. Tu su i kuće. A po drveću, drveće ima da se prohte. Tako da, da. Da, ne bi smelo telefon da se ima baš. Al. Ne im pokvariti zakon. Dobrodošli u svet YouTube-a, še ja da kažem. Još da ja gledam na put, ali nema veze. Ok, nastavimo dalje. U suštini da, sad ću ja još malo da se vratim nazad, put do Kačke nije, tako da da, obavila što sam trebala, sad kuhanje, i posle šta, to moram da smislim šta ću, to je iskreno, moram da smislim. Da, ovdje pričaju puno drugačijih jezika, znači ima ih puno, tako da da, teško da će neko skontat gde smo. Može i neko skonta po jezicima, svakamo čast, mislim, ja prva ne bih, ali ajmo, ili po drveću, zidovima, po njemu svaka čast kogod da je skontao, ja prva ne bih. Ali ajde, šta ja znam, ljudi su možda pametniji nego ja. Opet se čuje tvanjava, znači sad će voz da prođe. Ja bi mogla da usporim, mislim koliko ima sati, sad ću, znamo 4.23. Vrlo kad snimam, znači ima 4.23, tako da... Da, kad sam krenula, tri nešto čini mi se. Kad priđe me. Tri nešto je bilo čini mi se. Tako da da. Zašto većinom okrećem ka malo ovamo ili dole? To je da se ne vide drugi ljudi. Da ne bude neko skonto bio sam u klipu gdje mi tuža akazat. Ljudi, pokušavam da snimam vlog. Halo bre. Tako da, zato gledate većinu moju facu. I gledate me nesređenu, jer nesređujem se ja uvek. Zato se zove ovo vlog. Tako da, ja nisam koni influenceri što samo snimaju se perfektno. Dobro, ima oni koji se ne snimaju perfektno. I ostalo. Ali, ja snimam vlogove čisto onako, jer šta? Ne ponela ja lepo laptop sad, pošto sam tu na kratko vrijeme. Da kad ga ponesem i kad bude vremena, vidjet ćete klipove više. Gačka, Roblox, Minecraft, sve živo i nešto. Ovo sa kolima prolazi. Od ovoga neko može i muziku da napravi. Čuo se ko bubnje mi, znate. Ili samo meni. Ja sam kreativna duša. Šta ćeš? Zato zapratite moj Instagram. Sve žive radove vidjet ćete tamo. Većinu. Na sve žive radove, sve moje crteže imate tamo. Tako da, da. Čak i knjigu, zato obavezno da ste otišli na moj Instagram. Molim vas. Nijako da mogu da vas nateram, ali mogu da vas preklinjam. Lol. Svim da, odite na moj Instagram, tamo ćete naći knjigu što sam napisala. Sad kola. Ajde i ti. Ošto tu nema pešački.